Toskane Korso datira još od davnina, od vremena starog rimskog carstva. Postoje brojni crteži koji dokazuju njeno prisustvo. Njena uloga je prvenstveno bila borbena. Uporedo sa vojnicima su išli u borbe i pohode. Raspadom rimskog carstva došlo je do gubitka primarne uloge Cane Corso i vremenom je postao čuvar imanja i farmi.
Jel to znači da, da ste vi ipak odabrali dobrog psa sa dobrim karakterom za tako nešto i da neki drugi pas, možda iste rase, ali sa drugačijim karakterom, ne bi bio tako dobar kao vaš? Pa ne bi bio sigurno. Ne bi bio sigurno. Sigurno neki ni od mojih pasa nije takav kao što je taj pas. To je sad stvar... Psa kada je čuvanje i dvorište u pitanju i čak i ta dresura im dobro ide, poslušni su. Kakav je njihov karakter kada su drugi psi u pitanju, kada ih izvedete na ulicu i tako dalje? Pa, zato sam rekao na početku. Znači, prvo je bitno od samog štosta. Na izložba. Pa je. Ženka jedna je kandidat za internacionalnog šampiona, druga ženka kandidat za internacionalnog.
uporedo sa vojnicima su išli u borbe i pohode. Raspadom Rimskog carstva došlo je do gubitka primarne uloge Cane Corso i vremenom je postao čuvar imanja i farmi. Živka, ja sam od vas čula mnogo interesantnih priča koje bi bilo lepo da čuju naši gledalci. A jedna od tih je da vam je preče da kupite psa nego da završite izolaciju na kući i tako dalje. Pa... Šta se to dešava ovdje? Pa, uglavnom tako. Znači, kuća, ja ne znam da li će se završiti. Znači, kad god se dođe do nekog novca, mi uvezamo nekog psa, nešto opet i ulažemo to nikad kraja, u njih, u dresuru. Mislim, to je ipak sve veliki, veliki novac. Tako isto i sa morem. Pa... Tako je, i na more ne idemo, nigde ne idemo. A kada ipak odete negde na put, ne bi to... I mi smo čekali. Tako jedan dan, drugi dan, treći dan. I suprug je znači, četvrti dan uzeo toplomer da stavi ispod ruke i vidio da toplomer ne radi. Tako da smo mi bukvalno znači, neki 4-5 dana znači, i noći, i noći proveli u iščekivanju znači, štenaca i prije. Na granici izumiranja. Ali zahvaljujući malom broju zaljubljenika u ovu rasu iz Italije, rasa Cane Corso je spašena. Kristina, kako je nastalo ime vaše odgivašice? Pa, mama je smislila. Uh-huh. I šta znači u prevodu? Ljubitelj pasa. Cane Corso, kod vas smo vidjeli i tigraste, i sivaz, i crnu. Koje se oni mogu bojiti? Pa mogu biti i žuti, fermentino. Uh-huh. Mogu biti tigrasto, sivi, crno, tigrasti. To je muže koji su se do malo premazili. Jeste, da. On je sivo tigrasto. Jel svaki crni Cane Corso treba da ima beli... Ne mora. Mogu da budu potpuno crni, jel tako? Da. Koje se najviše cene trenutno? Pa najpoznatiji su sivi i fermentino. Zato što su vjerojatno interesantne boje koje sad svi najviše traže, je li tako? Da. Kristina, možeš nam ispričati kakav je proces odvajanja od štenaca koji idu u novi dom? Pa prvo moraju biti u kući da se malo opuste i uglavnom spavaju sa mnom u krevetu. Ja ih mazim, razmazim. To je bukvalno tvoj moment opraštanja od tih štenaca, je li tako? Je li vam se dešavalo nekada da posjetite ili odete u goste kod novog vlasnika i da vidite tog psa? Pa jeste, mi smo dobri sa većinom. I da li vas je taj pas nekada prepoznao?
Pa, oni se nas sećaju, pošto pametni su, tako da... Pamte, jel da? Da. Čula sam da mama jako plače kada Štene ode u novi dom. Da. A kakva je situacija sa tobom? Pa ja baš ne plačem kao ona, ja samo igram s njima i oprostim se nekako na drugačiji način. Svesna si da oni moraju da idu. Ne, prosto ne možete sve da ih zadržite. Jeste, tako je. Da li imaš svog miljenika u odgajivačnici? Imam dva. Koji su? Pa on i Gvido. Zbog čega? Dobro, za Gvido znam. Gvido je stvarno alfa mužjak, ja mislim, ovde. Jeste. I stvarno ukrade poglede zato što je pre svega i lep, ali zato što je nekako dominantan samom svojom pojavom. Zbog čega on? Pa on kad je došao, on je spavao sa mnom par dana u sobi, mi smo se igrali, stalno sam ga šetala, tako da, zato. Iz koje je on zemlje stigao ovdje? Belorusije. I čula sam da, to jest nisam čula, nego sam pitala tvog tatu, da li ima drugačiju dlaku i rekao je da ima. Yes. Dakle, on, pošto je imao tu šteneću dlaku jer se oštenio, naravno imao šteneću dlaku zato što je Štene, ali pošto se oštenio zimi, imao je jaču podlaku nego ostali psi, zapravo psi koji su u Srbiji, tako? Da. I zbog toga se on sad linja ovoliko. Jeste. Progutala sam jedno 10 tvojih dlaka. Veoma je tih i smiren. Laje samo kada se stvarno nešto dešava. Nije potrebno da ga učite odbranu napad, jer im je to zapisano u genetskom kodu. E pa hvala vam na divnom gostoprimstvu. Evo, ona se već umorila, spava joj se. Vreme je da vas napustimo. Želim da vam kažem da vaša porodica i vaša odgajivačnica imaju neku posebnu energiju. I da ja jedva čekam ponovo da dođem, za koliko? 2-3 mjeseca, je li tako? Tada će biti novo leglo, pa da se družimo i sa Štencima. Danas pričamo nešto o Cane Corso. Cane Corso je italijanski pas koji u sebi ima i mastifa. Samim tim kad vidimo Cane Corsa, vidimo jedan deo i mastifa u njemu. Znači, pripada molosima, velikim rasama, izuzetno jedan lep pas, dobar pas kao kućni ljubimac, dobar je čuvara i dobar je kao neko ko može da se igra sa njim, što se tiče dece. Znači, u principu nije agresivan pas, jako lepog izgleda. Ono što bi mi veterinari preporučili jeste kada uzimate Štene Cane Corsa, obavezno da vodite računa da roditelji imaju sertifikat o kukovima laktovima, da nemaju displaziju kukova i laktova. To je nešto što se genetski prenosi i nasleđuje i ako dobijete psa sa displazijom, to je jako teško i mnogo komplikovano rešiti u toku života sa raznim operacijama itd. Naravno, pored tih sertifikata postoje razni genski testovi koje možete kod vašeg veterinara da pitate koji su to genski testovi koji su bitni u životu jednog zdravog Cane Corsa. Ostalo su sve klasične stvari, znači da imate redovnu vakcinaciju, preventivu buva i krpelja i zaraznih parazita i onda imat ćete jednog zdravog psa. Što se tiče neke druge stvari, ponekad kod Cane Corsa, baš zbog toga što pripadaju molosima, možda se javi obrnuće kapaka ili entropije. One se lako rešavaju i nije to uopšte genetski problem, ostalo se dešava zbog tih, da kažemo, pripadnosti rase koja može da ima te entropije i drugi velike rase tipa molosa mogu da imaju te stvari, one se rešavaju. Tako da, Cane Corso je jedan lep pas, dinamičan, dobar čuvar i ljubitelj dece, kao kućni ljubimac. S tim, ako budete na vrijeme vodili računa o tim, da kažemo, da li pas ima displaziju kukova ili nema, određene vakcinacije, imat ćete jednog zdravog kućnog ljubimca. Svaki veliki pas može izgledati opasno. A da li će on takav i biti, zavisi samo od vlasnika. Nadam se da ste kroz mnogobrojne epizode ove emisije uvidjeli da su psi oduvek bili čovekov najbolji prijatelj i da je pravilan odgoj najzaslužniji za ovu bezuslovnu ljubav koju ste i danas vidjeli. Pratite nas i sljedećeg ponedjeljka u isto vrijeme i na istom mjestu.